U sredu smo se prvi put sreli, a do tada se nismo ni znali. U petak smo se zavoleli, u ponedeljak posvađali. Opet je sreda. Sad svima kažem dok lutam, po korzovu sam, ne, nije ona lepša ni draža od drugih devojčica koje znam, pa kad je sretnem, oči krijem, zviždućem, gledam u nešto drugo i mislim, zbilja svejedno mi je, ali osvrćem se dugo, dugo.